Koronavirus je uzeo maha i sigurna sam da svi imamo strah od nečega, zašto ni stručnosti sa sigurnošću ne mogu reći šta će biti i kako će se završiti cijela ta priča. Kako zaštititi sebe i svoje najmilije? Da li preterujemo u svemu tome i da li su opravdani strahovi koje nam je korona nametnula? To su teme o kojima ćemo danas razgovarati sa našom gošćom, Ivanom Stašević-Karličić, direktorkom klinike dr. Laza Lazarević. Dobar dan i dobrodošli. Dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Da li, doktorka, imate osjećaj da preterujemo, odnosno da onako imamo dva pola od toga da ljude potpuno nije briga za ono što se dešava, do druge polovine koja je mnogo zabrinuta za ono što nam se dešava? Čitava ta fenomenologija će zaista biti veoma interesantno polje za kako statističku analizu, tako i za neke zaključke. Ono što ja sada mogu reći, to je da kako je epidemija razvijala svoju dinamiku negde od marta meseca kada je u Srbiji proglašena do danas, tako se razvijala i dinamika njenog shvatanja, odnosno osjećanja. Strah, anksioznost su prvenstveno osjećanja, bazična osjećanja koja mi razvijamo prema nekim pojavama koje nas mogu na neki način ugroziti, čak i ono, ne samo lično, već i u onom najgrubljem smislu te reči, u fizičkom smislu, da nam mogu ugroziti život. Na početku epidemije, kada smo prvi put se susreli sa virusom u našoj zemlji, da, vladala je zaista jedna akutna anksioznost kod svih ljudi. Ljudi nisu znali šta je virus, kako se prenosi, šta izaziva, kakve posledice ta bolest može da donese. I je li država, odnosno Ministarstvo zdravlja je od samog početka mislilo i na ovaj aspekt epidemije COVID-19, tako da je od 15. marta uz paket mera zaštite javnog zdravlja, prvenstveno zaštite fizičkog zdravlja od virusa korona, donela i opsežan plan zaštite mentalnog zdravlja na teritoriji cele Republike. U tom paketu prva mera koja je preduzeta je bila psihološka podrška tokom epidemije COVID, upravo zato što smo razmišljali o tome da će ona doneti podršku osim epidemije virusa i epidemiju straha koja je u jednoj ovakvoj pojavi kao što je epidemija koja je jedna, da kažem, eklatantna društvena kriza, ne samo zdravstvena, jako ometajući faktor i, da kažem, nešto što može da kompromituje borbu protiv samog virusa. Na toj liniji smo mi, da kažem, analizirali, mi smo do danas imali preko 6.000 poziva i analizirali smo u stvari efekte ove pandemije na psihički život stanovnika Republike Srbije. Mi smo do sada zaključili da je u prvoj fazi predominantno bilo strah od virusa. U drugoj fazi smo već imali, da kažem, depresivne simptome. Već su neki ljudi znali, ljude koji su se razboljevali, gubili svoje voljene. Imali smo posledice svega toga. U sljedećoj fazi javljali su se ljudi koji su i pre toga imali kontakte sa zdravstvenom službom u smislu, u domenu zaštite mentalnog zdravlja. Njima smo korigovali terapiju i, da kažem, pogoršanja simptoma osnovne bolesti na taj način poboljšavali. Sve što nismo mogli da rešimo, rešavali smo u službi urgentne psihijatrije i opet, da kažem, jedan broj koji oslikava našu borbu sa koronom, ali, kažem, u ovom drugom frontu. To je da smo imali preko 500 hospitala od početka epidemije i to su bile uglavnom prve psihotične epizode. Kada je epidemija krenula da pada, mi smo imali već jednu fazu adaptacije, mi smo već svi bili navikli da govorimo o virusu, znali smo da je tu među nama i najveći broj ljudi se zaista i adaptirao. Nije više bilo tih nekih, da kažem, konkretnih manifestacija straha. Svi smo se rodili sa adaptivnim kapacitetom na stres, pa smo se svi adaptirali. Umeđu vremenu epidemija je krenula da jenjava i u toj nekoj tranziciji, kad je krenuo porast novo obolelih, sada mi smatramo da velikog udela imao i upravo ta adaptacija, odnosno odsustvo nekog visokog nivoa straha od virusa. To vidimo svakog dana zaista na ulicama. Potrebno je bilo opet doneti mere koje govore o obavezama
tokom epidemije, obavezama stanovništva, da bismo se zaštitili od samog virusa. Ja bih sada opet podvukla ono što je jako bitno. Jedine tri stvari za koje danas znamo pouzdano da nas štite od virusa i preveniraju COVID-19, to su nošenje maski, držanje fizičke distance i dobra higijena ruku i prostora. To je ono što za sada jedino znamo da možemo, da time možemo popraviti ovo stanje koje je novo nastalo. Iz vašeg ugla, kome je sada najteže? Teško je svima, znate, teško je ljudima koji oboljevaju, teško je ljudima koji gledaju oboljevanje svojih voljenih, nekada i smrt. Jako, jako teško. Ali ono što ja danas hoću da podvučem, to je upravo teška situacija u zdravstvenim ustanovama u tom smislu što su zdravstveni radnici na izmaku svih snaga u fizičkom smislu, a boga mi i u smislu sagorevanja na poslu. Kako sve ovo je jako stresogeno. I ovim bih zaista apelovala na sve građane da poštuju sve mere i sve preporuke stručne koje se odnose na prevenciju virusa, jer naš zdravstveni sistem je ono što moramo da sačuvamo. A to možemo samo ličnom odgovornošću, jer društvo nije imaginarna i apstraktna pojava ili ne znam šta. Mi svi kao pojedinci smo pojedinačno segmenti tog društva koji svako od nas nosi odgovornost kako za svoje, tako i za tuđe zdravlje. Zato kažem, sada i danas možda je najteže zdravstvenim radnicima i molim građane da i to imaju u vidu. Zato moram, ja se izvinjam, moram da pitam. Gledali smo one sve slike iz Wuhana kada su stigle, kada medicinske sestre i doktori plaču na smeni. Prošli su, ne znam, smenu od 12 sati, oni neprestano plaču, ne mogu da prestanu. Šta se dešava? Zašto dolazi do toga? Da li jednostavno gledaju pacijente koji umiru ili jednostavno to je iscrpljenost? Šta se dešavalo? Sve zajedno. Sve zajedno. Vi imate jedan prvo ekstreman fizički napor zdravstvenih radnika koji podrazumeva ne samo fizičko angažovanje, već i mentalno u smislu održavanja koncentracije, jer da vam kažem nešto, nije ni malo lako držati ljudski život u svojim rukama i vi morate da pratite pacijenta u kliničkom smislu, da čitate njegovu dijagnostiku, počev od laboratorije do ne znam nekih skenera, tu trebate da držite ogromnu koncentraciju, odmeravate doze lekova i slično. To zahteva koncentraciju. S druge strane, jedan, da kažem, eklatantan stres, jer gledate ljude sa teškim kliničkim slikama kojima nekada ne možete da pomognete. Nemojte zaboraviti da zdravstveni radnici najveću satisfakciju imaju upravo u tome da izleče neke ljude. Ako je ovo bolest koja ima visoku stopu, da kažem, teških oblika bolesti, a ima i fatalnih završetaka iste, onda možete da zamislite kad je to jedan kontinuitet, sada je već koliko meseci od marta prošlo, da su oni stalno u tome i, kažem, potpuno su iscrpljeni. Nema znakova da ovo jenjava, jer svakog dana imamo, videli ste danas i statističke podatke koje je izneo krizni štab, odnosno predsjednica kriznog štaba. Prosto, zdravstveni radnici sagorevaju. Naravno, postoji i rizik od toga da se zaraze. Vratila bih se još jednom na dodatni faktor u odnosu na mart, april, maj, koji im otežava posao, a to je nema klimatizacije zbog prirode bolesti i to jeste jedna od epidemioloških mera, a oni su na specifičan način obučeni i to također otežava i koncentraciju, doprinosi umoru i psihičkom. Danas smo, izvinite, videli slike iz Kragujevca gde doktor skida čizme, okreće čizmu, odatle izlazi gomila tečnosti. Da, to je znoj. Da, krv, suze i znoj zdravstvenih radnika. Mislim da je jako, jako bitno da svi mislimo o tom. Pandemija koronavirusa, ne samo kod nas u svetu, donela je tu, da kažemo, novu normalnost. Da. Nešto što je svima nama nepoznato. Zapravo to. Rekli ste kako su vam se pacijenti obraćali u tim fazama, saznavajući šta je virus, pa je strah bio jedan pa drugi. Ali ta nova normalnost o kojoj ništa ne znamo, u novoj normalnosti ne znamo da li će naša egzistencija biti ovakva kakva jeste. Tačno, i to je izvor straha. Da li je i to, evo, kada je reč o vašim pacijentima i o onome što je trenutno stanje
psihičke svesti svih nas nešto kao problem da ste otkrili? Naravno, naravno, egzistencijalni strah postoji još od početka, jer svi smo bili svedoci, da kažem, nekih restriktivnih mera koje ceo svet preduzima u početku, gde smo svi imali ograničeno kretanje, ograničene lične slobode, pa smo samim tim imali manje posla i svi smo i tekako bili u razmišljanjima još od marta meseca kako će se ovo završiti, naročito u nekim sektorima u kojima je restrikcija kretanja i uopšte epidemija faktor koji bi mogao da smanji produktivnost, da smanji plate, da čak ukine neka radna mesta. I to jeste nešto o čemu svi razmišljaju i jeste izvor straha. Egzistencijalni strah jeste i, da kažem, faktor rizika za oboljevanje od depresije, od anksioznih i sa stresom povezanih poremećaja. Da li će zapravo povećanje takvih pacijenata koji se javljaju vama biti povećano nakon što se završi ova pandemija? Da li očekujete? Mi to očekujemo. Znači, zapravo i to biti jedna od posledica pandemije? Naravno, naravno. Svetska zdravstvena organizacija, kažem, još na samom početku zahtevala od svih vlada, svih zemalja na svetu da imaju u vidu i zaštitu mentalnog zdravlja. Kineska delegacija koja je posetila našu zemlju u onom prvom delu epidemije je takođe dva puta posetila kliniku Laza Lazarević i, da kažem, čekirala sve mere koje se odnose upravo na zaštitu mentalnog zdravlja i uopšte planove. Mi smo još na početku predvideli, da kažem, posle izvesnog perioda, jer je za razvoj neke kliničke slike nekada potrebno i vreme, a naravno što stresogeni faktor duže deluje, vi naravno morate računati i na veće oboljevanje. Kada smo sa Ministarstvom zdravlja pravili plan zaštite mentalnog zdravlja, predvideli smo da će nakon par meseci zaista doći do povišenog oboljevanja upravo od ovog što sam rekla, anksioznih, sa stresom povezanih poremećaja i depresije. I mi smo već krenuli da primamo ljude sa ovim tegobama i da ih lečimo, jer opet se vraćam na onu adaptaciju. Većina stanovništva se adaptirala. Ali oni koji su senzitivni, koji nisu mogli da mobilišu svoje najzdravije snage, oni jesu oboleli. Oni bi oboleli tokom života svakako, jer imaju predispoziciju tokom nekog stresa. Ali ovo što je sada specifično, to je da ćemo u jednom kratkom i ograničenom vremenskom intervalu imati više takvih ljudi koji će izvršiti pritisak na zdravstveni sistem koji se tiče zaštite mentalnog zdravlja. Mi smo se pripremili na vreme i za sada zaista odolevamo tom pritisku. Kako sami sebi da pomognemo? Kako umiriti ljude? Kako da... Ono što je najvažnije, to je, da kažem, dobra informacija o tome kako bolest nastaje, kako se prenosi. Mi moramo svi da znamo ono što jeste sada ograničeno znanje o ovom virusu. Ne znamo mnogo, nažalost. Virus je nov i sve ovo kroz šta prolazimo biće u stvari ono na čemu će učiti neke druge generacije. Tako je, nažalost. Ali ono što sada znamo, to je da postoje, kažem, tri sigurne preventivne mere. Mi nemamo lek, nemamo vakcinu, nećemo je imati u dogledno vreme i to je jedino što nam ostaje. To je prvo što moramo da znamo, da se znači snabdemo informacijama o agencu koji nas ugrožava. To značajno redukuje strah. Da znamo neprijatelje, da tako kažemo. Tako je. S druge strane, ono što također moramo znati, to je da moramo istrajavati na zdravim stilovima života koji podrazumevaju prvenstveno pravilnu ishranu, dobru higijenu sna i pravilnu. Zatim, boravak na otvorenom, naravno bezbedno, onako kako stručnjaci epidemiolozi preporučuju u vezi sa protivepidemijskim merama. Naravno, posvetiti se sebi, upoznati sebe i znati kada vam pomoć treba. Ovo jeste stres i on može doprineti našem subjektivnom lošem osjećaju, a takođe i oboljevanju u zavisnosti od toga koliko možemo da preradimo stres i da se adaptiramo na njega. Svaki loš subjektivan osjećaj koji traje duže od dve nedelje i, da kažem, u značajnoj meri ometa funkcionalnost na poslu, ometa funkcionalnost u privatnom životu, jeste razlog da se neko javi stručnjaku. Ja ću podvući još jednom, 0800-309-309 je besplatni servis Ministarstva zdravlja koji radi 24 sata. To je linija za psihosocijalnu podršku tokom pandemije COVID. Svi se mogu javiti psihijatru i psihologu na ovoj liniji za pomoć u krizi.
kažem, mnoge stvari na taj način uspevamo da rešimo za one kojima treba i više od toga. U direktnom kontaktu sa zdravstvenom službom u Beogradu od 0 do 24 služba urgentne psihijatrije klinike Laza Lazarević radi od kada ona zaista i postoji, od 1861. Nismo to ni prekidali ni tokom pandemije COVID-a. Kažem, kako se pogoršava epidemiološka situacija, mi smo referentni za celu teritoriju Republike Srbije. A kako su ovo podneli najstariji naši sugrađani? Oni su bili potpuno zatvoreni, potpuno izolovani od svih nas, od najvoljenijih, da eto, mi ne bi mladi preneli taj virus najstarijima. Kako su oni podneli te dane potpune izolacije od tih nekih, da kažemo, mesec i po dana, možda i više? Da, oni su se u stvari pokazali kao možda najodgovorniji deo našeg društva i to su oni ljudi na koje se mi inače u životu stalno oslanjamo i od njih zaista uvek dobijemo i podršku i razumevanje i odgovornost, a boga mi, mnogo, mnogo često, ako se okrenemo unazad desetinama godina unazad, dobijamo i solidarnost. I ovog puta smo to dobili od njih i to se oslikavalo u tome što je zdravstveni sistem u prvom delu epidemije zaista radio, da kažem, sa manje kapaciteta nego što je imao spremnih. Upravo zbog toga što su oni najugroženija kategorija ako obole. Neki od njih su nam se javljali na liniju. Naravno, uglavnom su imali pitanja o virusima i o nekim servisima koji im još mogu pomoći u nekom tehničkom snalaženju. Bilo je i onih koji su imali simptome straha i depresije. To smo uglavnom rešavali. Ono što mogu da kažem, to je da su se oni pokazali i u tom smislu zaista stabilnim. Nije ugodno biti u izolaciji svakako, ali ako znate zbog čega je to i ako znate da je to zbog višeg cilja, zbog zaštite ne samo vašeg, već i života vaših voljenih i uopšte zajednice koje pripadate, mislim da svaka normalna i zdrava ličnost ima kapacitet da se adaptira na to na kvalitetan način i onako da živimo novu normalnost kako i treba. Mi smo poznati da se javljamo lekaru samo kad je, ono, da tako kažem, kad dođe do kraja, kada zaista osjećamo simptome, kada smo bolesni. Pogotovo, čini mi se to reč, kada je reč o mentalnom zdravlju. Nekako to sramota je otići i reći da imate takav problem. Evo samo ovo kratko da mi odgovorite na kraju i u kontekstu, naravno, pandemije koronavirusa. Kada se javiti vama? Koji je to trenutak da više ne možemo sami pomoći s ono što ste govorili? Kada treba se javiti doktoru i reći ok, ja imam problem? U stvari, ja mislim da nikada nije dovoljno rano ili dovoljno kasno da se javite nekom profesionalcu iz domena zaštite mentalnog zdravlja. To ne mora biti psihijatar, to može biti psiholog. To nekada može biti i vaš najbolji prijatelj koji vas dobro razume, dobro vas poznaje i može vam pružiti prvu podršku. Već sam govorila o tome da onda kada ste previše razdražljivi, kada loše spavate, kada sve to ili recimo neraspoloženi ste jako bez nekog većeg vidljivog realnog razloga, mislim da je vreme da se javite stručnjacima koji vam mogu i trebaju pomoći zato što svako odlaganje može da pogorša samo situaciju, neće je sigurno popraviti, a rano javljanje može da doprinese značajno prevenciji od oboljevanja, odnosno ranom i pravovremenom lečenju koje poboljšava prognozu. Hvala vam puno. Hvala na gostovanju. Hvala što ste došli. Doktorka Ivana Stašević-Karličić. I što ste nas malo umirili, da tako kažemo. Direktorka klinike Laza Lazarević bila je naša gošća.